Dobar dan, ja sam Željka Ljubojević i dolazim iz Apatina, imam 45 godina i došla sam da promenim svoj stil. Željki ćemo da izvučemo zlatne pramene na ovu podlogu koju imam. Izvućemo zlatne pramenove, ne mnogo, više ćemo osenčiti kosu. Radit ćemo opet nekom crvenom nijansom koren. Ošišati blago stepenasto i pokušati da joj damo malo volumena koji joj fali. Pa nemamo nekih prevelikih problema ovde. Malo crvenilo na licu, tako da sam iskoristila prvo zeleni primer da to ublažim, da neutrališemo tu crvenu boju, a zatim žućkasti korektor za dodatna mesta koja su mi bila još, znači da nije pokrio samo primer. I ono što ćemo raditi jeste neka blaga tehnika smokey eyesa sa brown, zato što su kapci dosta spušteni, znači onako je prešlo je preko oka i moramo staviti neku mat senku tu da se to prikrije, ali nećemo stavljati mnogo tamno zato što su oči sitne pa da ih skroz ne skupimo. I tako da će to biti današnji make-up. Ali nema puno, mislim, korekcija će biti uglavnom samo na oku. Hvala vam najlepše, osjećam se kao nova žena, dobila sam brdo sjajnih saveta. Hvala vam puno.